Jedna od mojih najomiljenijih knjiga je Primeri čojstva i junaštva koji je napisao vojvoda Marko Miljanov. U toj knjizi ima jako puno zanimljivih događaja iz kojih možemo puno da naučimo. Jedan takav događaj je desio u 19. veku, u drugoj polovini 19. veka. Jedan poznati turski megdandžija koji je živeo u Plavu imao je prema običaju islamskom, dve žene. Sa jednom je živao u Plavu, a sa drugom je živao u planini 20 km daleko od Plava. I jednom prilikom ovaj turski megdandžija je krenuo iz Plava prema ovoj drugoj ženi. Ono što hajduci nisu znali, koji su ga čekali i vrebali da mu se osvete za zulume koje je činio i da ga opljačkaju, oni nisu znali da od ove dve žene, jedna je zla, a jedna dobra. Dobra žena je bila ova u planini, a ova sa kojom je živeo u Plavu je bila zla žena. I ovaj Turčin, kada je krenuo iz Plava od zle žene prema ovoj dobroj ženi, bio je sav srećan, radostan, uđeko je svoga konja, išao gordo, ponosno. I ovi hajduci kad su ga videli, pošto su znali da je ovaj turski megdandžija mnogo dobar, on je stao pored jednog izvora da pije vodu i razmišljali su da li da ga napadnu ili ne, pa su ipak odlučili da ga ne napadnu. Posle dve sedmice, ovaj Turčin se vraćao iz planine od ove dobre žene prema Plavu, kao ovoj svojoj zloj ženi. Ovi hajduci nisu znali njegovu porodičnu situaciju sa ovim ženama i videli su da ovaj Turčin se sav pokunio, pognuo glavu, ovaj njegov konj isto pognuo glavu, kao da je konj je znao, konj je pametna životinja, da je njegov gazda u problemu. I ovaj Turčin, sav pokunjen, je stao pored istog onog izvora da pije vodu i ovi hajduci su skočili na njega. On nije pružao nikakav otpor. Oni su mu rekli, ili čoveče, zašto ne pružaš otpor? Ti si čuveni turski junak. Zašto ćeš da izgubiš glavu bez borbe? Ovaj Turčin im je rekao, ljudi, učinit ćete mi veliku uslugu ako me ubijete. Ja imam zlu ženu u Plavu, sad idem kod nje i kad pomislim da treba da idem kod nje, nije mi do života. Tako da ako me ubijete, učinit ćete mi veliku uslugu. I ovi hajduci su se pogledali između sebe i rekli, vidi ovako, Turčine, uzet ćemo ti konje i oružje. Nećemo da te ubijemo zato što imaš tu zlu ženu. Ali, ako nam obećaš da kad se sad vratiš u Plav, da ćeš da oteraš tu zlu ženu, vratit ćemo ti konja i oružje i idi mirne glave u Plav, niko te, neće ti pasti dlaka s glave. I ovaj Turčin kad je video koliko su ovi hajduci zapeli da on otera ovu zlu ženu i da bude srećan čovjek, on im se zahvali i rekao, ljudi, vi ste mi danas poklonili dva života. Prvo, niste me ubili, a mogli ste, a drugo, ubedili ste me da oteram ovu zlu ženu, ta ste mi dali još jedan život. Tako da ću da vas poslušam. I oni su mu vratili konje i oružje i ovaj Turčin se vratio u Plav, oterao ovu zlu ženu i dugo i srećno je živeo. Dakle, draga braći i sestre, eto, bila je situacija kada su hajduci opraštali život Turcima i ovi njima radi uzvišenih stvari, tako da gde god se ukaže prilika treba jedni druge da pomažemo, bez obzira na veru i naciju, ako se nađemo u nevolji, ako treba živu glavu da spašavamo od neke više sile, od nekih đavola i demona, tako da učimo se od čuvenog vojvode Marka Miljanova i od ljudi koji su živjeli u njegovom vremenu, koji su bili mudri i pametni.